Evo šta mi još interesuje. To ljudi kažu, kad dođe ležeći, kad recimo odnos prema ležećem pacijentu, bio sam nažalost u različitim prilikama i kad je otac bio bolestan i majka i tako dalje, i onda se razlikovalo. Recimo jednom smo zvali hitnu pomoć, otac je bolovao od kancera, i onda sam čuo, ja na svom primjeru to kažem, čuo sam onog drugog koji kaže, majde, on je gotov. To je jedan deo, i drugi deo, kad sestra uđe, sestra ili lekar, ili neku belu mantilu kada uđe kod pacijenta, vi ste tamo, i onda onako, ajde, šta je bilo, šta sad, šta ti je? Razumeli ste me? Ne, razumio sam sasvim... Ja sam u prvom slučaju otišao u hitnu pomoć i napravio sam kaos jer se radi o mom ocu koji... Da, lično pogođen time, svoj najbliži i tako dalje. Šta je interesantno, generacija tih sestara, kad sam ja došao kao mlad doktor, je otprilike već u penziji. I drago mi je da u tom svom ponašanju, koje nije bilo prijatno, pričam za sestre 80-ih, 90-ih, prilično je odudaralo. Meni je to jako smetalo kao mladom lekaru koji je došao, jeli, da radi. Ja sam radio u hitnoj prvo jedno 6,5 godina, pa onda prešao na specijalizaciju iz anestezije. I uopšte taj kontakt nije bio najsrećnije rješenje. To se promenilo, prilično se promenilo, kao i svuda sve to krenulo nekako bolje. Moramo da kažemo da ako se vratimo na taj kadar, da je to bio prilično kadar koji se izdigo iz jedne sredine koja je bila na nekom kulturološkom nivou jako, jako nisko. Tako da vuče i u profesiju ono vaspitanje kućno koje ima ili nema. Mislim da sada situacija nije takva, da opet kažemo od odeljenja do odeljenja. Ono što pacijent može da, odnosno rodbina pacijenta bude pogođena jer je ona lično vezana za njega. Pazite, vi sad pričate o svom ocu koji je imao kancer, u principu. Zavisno od situacije, koje, ne bi ja da branim hitnu službu, ali kažem, pošto sam i ja... Imajte jake bolove tad. Apsolutno. Dakle, pacijent koji ima jake bolove, zna se da ima kancer i da ti bolovi potiču od osnovnog uzroka, nisu za urgenta izlaz hitne pomoći. Pazite, nisu. Iz prostog razloga, zato što će neko dobiti infarkt, dobit će drugu vrstu bolova, a ekipa će biti na terenu zbog toga. Tako da su oni takozvani odloženi pozivi. Odloženi. Znači, evidentira se da ima bol, da treba doći, ali ekipa neće izaći tog trenutka. I to je to. Sada. Ne, ovo je bio odgovor da ne treba ići, jer je... To je već, onda, mi smo imali ranije neku drugu organizaciju, imali smo, ja sad ne znam, stvarno... Ovo je bilo pre 20 godina. Tako je, imali smo onaj neophodnu... A kak je 20 više? Pa onda, ne znam, neophodnu pomoć... 30 godina. Pa je, recimo, onkologija izlazila da zbrinjava svoje pacijente. Pazi, tu pričamo o tom periodu, možda čak i pre 30 godina. Mislim, bili su to različite se vremena. Pre 30 godina samo jedna ekipa hitne pomoći je bila na ceo okrug, znači Pirot, sa svim ovim magistralnim putevima, znamo kakav je put bio, kakav je tranzit Turaka bio. Tako da su tu različita, uvek treba gledati šta se dešava. Jun 72. godine, eto, tad je bilo. 72. još i nije bila hitna pomoć, nego je po pozivu. Nama hitna pomoć je osnovana 85. Pa dobro, zvali smo, mi smo to zvali tako, hitnu pomoć. Da, zvali ste hitnu pomoć. Dao sam samo kao primjer, apsolutno je nebitno. Pazite, i sada vi imate da, recimo pacijent, a da se vratim na moj posao, pacijent intenzivne nege, koji je operisan juče sa teškom operacijom, on danas ustaje. On mora da ustane. Zašto?
zbog njega, zbog njegova, zbog eventualne komplikacije u vidu tromboze i tako dalje, da li će on da ustane? Odmah će reći, pa ja sam juče operisan, ne mogu, ako može da govori. Da. Ako ga tu ne usmirite, pa čak malo i grublje ili na neki drugi način, najmo da ustane, sa strane gledano, pazite, ovi ga teraju da ustane, on juče operisan. Mislim, da. To je...